Dobar dan, ljudi. Srećan rad. Napredujete. Bravo. Kako ide? Pa dobro, odlično. To je sad divično, posle što sledi. Šta sledi posle? Pita majstora. Nešto? Ne, kako ti ime? Boka, Boka. Boka? Sad ide i više, posle šta sledi? Ide i više kod drugu stranu, pa Bekator. Bekator? Bekator. Na, na 2,2, na 2,10 širinu. Na 2,10 širinu. Čista Bekator, da. To je za šetnju, neće valjda auto tu? Ne, ne, to je za pešče, da. A posle druge ide tamo za bicikliste i za... Ono gde tašno vodo mi rode. Šta ide tamo? Između za bicikliste. A, staza. Da. Ali posle druga... Staza? Da, da, staza, da. A, bravo, lepo. Tako kažu, ne znam. Vreme služi se sad. Eto, sad je super. Svaka čast. Odlično. Kad ste počeli? Ima koliko, ima 76 dana kako je. Pa dobro, napredujete. E to tamo do kraja ili će i u krivini? Može. Samo do kraja tamo što se radi vidi? Ide do kraja, posle krivina se radi tamo, to je tam kao... To je drugo. Da, drugo, drugo. Kubik trans. Kubik trans. Svaka čast. Hvala uvek. Vas trojica? Da smo trojica, budemo nekad i pojačanje. Imali pojačanje? Pa i sve smo bili 7 čoveka, ne? Jedni su kopali, jedni su se razgledali. Da, da, raspored. Svako radi svoje. Da, da. Uče smo bili 7... Imali rok kad treba završiti? E pa ko ne znam, to mora še da ne znam. To ne znam. Pa da ima rok, mora da ima. Pa mora da ima. A šta ćete s ovom zemljom? To će da se skupi, da se skloni. Kako ime beše? Boka? Borivoje, Borivoje. Borivoje? Da, pravo ime. Prezime? Mladenović. Mladenović. Da. Odakle ste? Ja sam iz Geram. Iz? Geram, Geram. A, iz Geram gore, da, bravo. Hvala, Alvero. E, a sad je ti postao da sile? On sprema, čovek ubacuje, a vi postavljate ovo. Da. Raspodela posla. Svaka čast. A vi kako se zovete? Goran Stanović. Bravo, Gorane. A ovo je moj drugar. Koji deo posla je najteži? Ovo tvoje ili njihovo? Sve isto. Sve isto. Kako beše ime i prezime? Halo, bato. Kako beše ime i prezime? Kako beše ime i prezime? Slavko Nikolić. Slavko, bravo. Bravo, Slavko, slavo ljudi. Živjeli ljudi? Srećan rad. Čist vazduh. Lepa jesen. Izađu li komšije da ponude kafu? Daju, daj. Daju? Dobro. Hvala lepo, prijatno. Thank you.